500 dinara. 23.000 smo kupovali. Evo je. Široki hlapić. Evo ovo. Jaj! 800. Zašto sam ja ovo uzela? Cijel kadar. Fak, ovo je bilo. Sve u kurac. Čuva sam sisu. Kako pod milim bokom. Umorila sam se. Wow! Ipak. Cool. Učin, nojila sam se. Tam tam. Okej. Bravo, ona debila. Idem po čizme. Bele. Evo ga, 30.000. Opet sam potrošila sve pare. Ho, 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 Merry Christmas! Le, mislim da je ovo prvi video koji snimam da mi se vidi moja nova frizura, to jest šiške. Evo ovako se vidi, jas. Dobrodošli u haul, vašu omiljenu vrstu klipova na mom kanalu. Vrstu klipova, da. Svašta nešto imam danas da vam pokažem. Nekoliko paketa iz Zare i Berške. Na kopu smo bili na skijanju, tu sam kupila nešto za skijanje. To ću isto da vam ubacim, da vam pokažem. I da vam pokažem Luxiv poklin za dan zaljubljenih. Tako da to je sve što gledate danas u holu i krećemo odmah. Počet ćemo onda od stvari sa kopovnika, one su najmanje zanimljive, tako da ćemo njih odmah da završimo, da iskinemo skupno. Sve je belo što sam kupila na kopovniku. Bele rukavice, mislim da su one bile oko 50 evra, oko 6.000, 6 ili 7.000 ove za skijanje. I jako su prljave, znači... Stalno sam čačkala nešto kad se našminkam, tipa našminkam se za slikanje i onda sklanjam ovako kosu s lica i sve mi ostane u puderi po prstima. Evo, i ovde se mi je usralo, tako da ne znam da li će moći da se opere i ne znam šta mi bi da kupujem belu, ali bele rukavice. Kupila sam kapicu, ovo je toliko slatka mala moja šubara. Evo i nju sam isprljala od pudera, volim. Mnogo sam tražila dugo ovakvu kapicu, mnogo mi je slatka. Pufnasta je cijela, ona je bila oko 3.000, 3.400, evo je, ona mi je preslatka, to mi je najlepša stvar i kupila sam pantalone za skijanje isto bele, znači ništa specijalno obične, evo mi je druga rukavica, jaaa, obične bele, one su bile 17.000, znači what the fuck, jako mi ružno stoje, sad su izvrnute, znači videli ste ih, uske obične, ovo što mi se sviđa kako mi stoje, ali to su za skijanje pantalone, special, tako da eto. I one su mi jako prljave, ovo sve treba da se pere. To je sve što se tiče kopalnika, znači kupila sam rukavice, kapu i pantalone za skijanje, pošto sam došla totalno nepripremljena, prvi put u životu sam bila na skijanju. To je toliko do jaja stvar, ne znaš da mi nikad ranije nije palo na pamet da ode na skijanje. Neko sam uvijek bila u fazonu, pre ću otići na more, jer mnogo više volim leto, tačnije zimu ne volim uopšte. Ali evo, Lux mi je otkrio skijanje, ja sam se oduševila. Imam ovde iz Nike-a. Uzela sam trenerku. Rijetko kad meni dobro stoje, nekako mi sve vise sa mene, valjda kako se ja mršava i uopšte mi... Kad vidim na drugom Nike komplet trenerku, mnogo mi je lijepo, imam tipa fazon 2 ili 3 i... Uopšte mi se ne sviđa kako mi stoje, tipa kad ih obučem, uopšte se ne osjećam lijepo u njima, baš mi je ono... E, tako se osjećam. I videla sam ovu na lutki, bilo u fazonu, kao aj ne očekujem mnogo, ali aj probat ću, pošto je Lux nešto kupovao i probavao i onda dok sam ga čekala, kao aj nešto da probam. Oduševila sam se, tako mi lepo ova stoji i konačno sam našla lepu Nike trenerku koja meni dobro stoji. Oko 11.000 i nešto, sve zajedno je bilo oko 23.000. Evo piše, gornji deo je bio 11.800. 90, znači 11.900. Crop top je, i samo da vidite materijal, ovo je mekušasto i bukvalno je toliko lagana i udobna i kao neka pidžama je, a tako cool stoji. Ne znam koliko je sad vidite, ali u suštini to je gornji deo. Znači ona je mekušasta. Provaljujete koji, mislim da se lepo vidi. Bila je još neka boja, bila je neka kao... Oker, žuta, krem, ali kao karamela, ali meni je odvratno izgledala i gledala mi iskreno kao proliv, tako da mi se ova mnogo više sviđa. Evo, donji deo je bio 11.300. Evo ga donji, znači ništa spec. Ja sam uzela
XS. Ja inače nosim M, zato što ja generalno mogu da uđem i u XS, mogu da uđem i u S, ali ja nosim M. Uvek više volim da mi budu šire stvari i onako komotnije, ali kad je Nike u pitanju, njihove veličine kao da su sve mnogo krupnije nego inače. Tako da sam i gornji i donji deo uzela XS. Tipa S mi je, probala sam prvo S i ovo mi je bilo preširoko gore. Baš je lagana nekako, sva je, ne znam, kao sliva se. Išla sam do pet centra, onog velikog, da kupim miševe, pošto Peđa trenutno nije imao miševe, a morala sam nahranim zmije i da uzem crve za guštere. I onda sam uzela Maši. U najmanju moguću veličinu njoj je ovo i dalje veliko, ja ću umreti. I uzela sam joj ovaj lila povodac. E, prelazimo na zanimljive stvari. Krenut ćemo od Zarinog paketa. Tu nisam mnogo stvari uzela, uzela sam ovu majicu koja je na meni i obukla sam je da bi vam je pokazala, samo da je namesti. Evo je. Da. Ona je prva. Ovako izgledaju rukavi, mnogo su mi lepi rukavi. Sva je lagana, malo izgužvana jer sam izvadila iz kutije. Ima ove... Samo da vidite. Ovo kao vrtela, ali to može i da se spusti bukvalno i da bude ovako. Kao neka košuljica, skroz je... Uj, lagana. Pojma nemam koliko su koštale ove stvari jer na njima pišu prave cijene, a ovo je sve bilo na popustima. Naprimjer, na ovim pantalonama piše da su 5000, a ja sam sve ovo zajedno platila 2700. Ne znam li vidite, mnogo su čudne, kao plišane, imaju ovaj neki cveće. Uzela sam ih, izgledala su mi jako zanimljivo, inače ne nosim ovakve stvari, ne znam iskreno da li ću ih nositi. Široke su. Posljednja stvar je ova majica koja toliko lepo stoji. Ja sam ovo probala sve kad mi je stiglo. Ovaj paket mi je stigao među prvima. I onda je stajao tu i čekao. Na njoj isto piše cena od 3000, a ona je bila možda 1000. Sve ukupno, znači ove tri stvari sam platila 2700. Ovo, ovo i ovo. A na njima pišu prave cijene. Nekako je teška, lagana, ne znam kako da vam objasnim. Materijal, ne znam koliko vidite. Nije ona skroz uz vrat, ja ne volim ono baš da me stegne. Izvinite, izašla sam iz kadra. Nego ovako neka laganija rolka, ali fora s njom je što je ovako na jednu stranu duža. Jako lepo stoji, vidjet ćete obući ću je. Naručila sam dva para cipela, to jest sandala, što god. Zašto su bile nešto presmešno su koštale. Prve su ove. Ove su mi bile jako zanimljive jer su bukvalno klompe. Ovako su srebrne. Štikla mi se mnogo sviđa što je ovakva proširena. Čujete izblehanog luksa što peva. Imam taman siri lak na nogama. I slagat će se. Sad ne znam da li će da mi klapću ovako da budem hodala. Vidjet ćemo. Baš lijep. Bile su 1300. I bile su i crne, i ja sam htjela crne da uzmem, crne su mnogo lepše, lakirane, obične crne cipelice. Ali naravno nije bio moj broj, tako da ove bež su jedine ostale u mom broju, pa sam uzela njih, imaju ovako ogromnu široku štiklu. I nekako mi daju neki vibe, okej, ne šiša marame štiklu, nekako mi daju neki vibe gospođe. Ja sam zaboravila šta mi je sve stiglo, ove pakete nisam ni gledala, sad ćemo vidjeti. Ovo je bilo 500 dinara. Ovo je, šta je ovo? Ovo sam ni ne sjećam da sam naručila, neka obična majica ovako. Nisam sigurna da sam ja ovo naručila, ali okej, slatka mi je boja. Mekušasto je, vidjet ćemo, probat ćemo. Meni ovakve suknje jako ružno stoje jer sam mršava, ali ajde daći mu je šansu, bila je zabavna, a i treba da se ugojim i opet da krenem da treniram, tako da sačekat će me. Bila mi je zabavna zbog ovih, ovog šta god, nadam se da neće otpadati, jer ako jedna otpadne može baciti cijelu suknju, ona je bila 1000 dinara. Ovo isto bilo 500 dinara. I znam da kad je ovo bilo fazon leti, da je ovo bilo oko 3-4 hiljade. Ovo čudo pleteno, baš je bilo in. I evo ga sad za 500 dinara. Probat ćemo njega, obući ćemo ga, znači top običan. Jao!
zaboravila sam samo ovo uzela. Još jedan top sa ružama na sisama. Evo ga. Isto je bio crni, ja sam htjela crni, ali nije ga više bilo, bio rasprodat. On je bio 500 dinara. Isto je bio 500 dinara, what the fuck. Jaoj! Žute kože, ovo sam skroz zaboravila. One su bile 800. Ovo je bilo 800 dinara. Kožne, žute pantalone. Alo! 800 dinara su bile. Molim, pogledajte koliko su cool. Ja najviše na svijetu volim kožne stvari. To ste možda skontali kada sam ocjenjivala outfite s Maca, gdje sam za haljine koje mi se nisu svidjele, sam govorila da su kožne bile bi mi mnogo bolje, da su kožne bile bi ovo, da su kožne... Ja obožavam kožne stvari. Toliko mi to brutalno izgleda. Omega zaljubljena su moje pantalone, samo da mi nisu velike. Evo, pošto sam smršala mnogo. Yes, yes, yes. Šta sam još uzela? Šta je ono? Neke? One su bile isto 800. Okej, ovo je 100% meni veliko. Šta je ovo? Šta, zašto? Zašto sam ja ovo uzela? Šta je ovo, majko mila? Jel vi razumete da ja cijela mogu da stanem ovu jednu nogavicu? Pogledajte vi ovo. Ovo je širine mene cijele. Cijel kadar. Šta je ovo? Aha, ima ovo da se zategne. Ovo možda može da bude cool. Sigurno sam ovo s nekom idejom u glavi uzela. Nema šanse da sam tek tako. Vidjet ćemo. Da vidite. Znači ovdje mogu da se stegnu. Mogu još da se stegnu. Tako da tu mi odgovaraju. I dole mogu isto da se stegnu oko noge. Što je top. I onda bukvalno izgledaju kao neka... trenerke, ja obožavam ovakve stvari, ovako baggy. Tako da zapravo su top. Ima još stvari, imam drugu kutiju, sad ćemo probamo ove majčice. Sad vi mene ne vidite, ja ću se presvući. Evo ga, skontala sam. Ova me jako zanima kako stoji. Sam spustila roletne da me ne gledaju komši. Nikad u životu ja ovo neću vući. Kako su mislili? Ne. Ima ovo da se otpertla ovdje, okej. I ovo ima i neke žice u sebi, tipa ovdje ima žica i onda kao mini korset fora. Nikad ovo neću otpertlati, druže moj. Fak, ovo je bilo. Ja imam šminku. Sve u kurac. Ne mogu preko sisa. Joj, ne. Sinječala sam sisu. Ovo je nemoguće. Trebala sam da uzmem L. Šta je sad ovo? Ovo je fail života. Ovo je fail života. Kako pod milim bokom? Ovo je sada... Evo ga. Umorila sam se. Pogledajte kako divna majica. Isprće mi sisa još. Još mi samo to treba. Točno, au, ne valja. Ja ovo ne razumem. Evo mi je sisa ovdje. Kako je ovo M? Kako je ovo M? Fail. Prva majica je toliki fail. Htjela sam da iskombinujemo. Da ukombinujemo s ovim žutim pantalonama. Jako bi cool izgledalo. Ali, ne, ne. Jao, pogledajte, ovo je ovdje otvoreno, wow! Okej, nisu mi velike. Ovo bi jako cool izgledalo da ova majica proradi. Vidjet ću šta ću da uradim s njom, nekako će sigurno proraditi. Mogu ovo da proširim. Izgledaju jako cool. Wow! Na dupetu ne izgledaju lijepo, prvenstveno što ja ni nemam dupe, mi je spalo i ono malo što sam trenirala. A nekako ih spljošti. Ne znam da vidite. Ovo su jedine koje su mi dugačke do poda, bukvalno.
ne možete sada vidjeti jer ja kad dignem nogu, one se dignu, ali su mi skroz dugačke. Ovo ima patent, samo moment, koji verovatno, evo ga, ova je jako lepa. Ova je jako cool. Samo nešto ček. Kao da ovaj cvijet tamo otišu ili to do moje sise, ne znam. Ali, okej, okay, ovo mogu da obučem. Sad ćemo da probamo na nju, ajde suknju ovu. Boš. Da. E pa. Pa i nije. Vidite kako su mi mršave noge. Ja generalno ne volim ovakve suknje, mi nešto pretrano lepo i ne stoje. Ali, nije loše, malo da se ugojim, da mi noge udebljam i bit će to. Cool. Ovdje ima mnogo više prostora nego ovdje. Očigledno. Čekajte. Slatko, samo da ja ovo probam da skinem nekako. Šta mi vidio? Sad isprobam ove stvari. Znači, uznojila sam se bukvalno od muke. Ovo je jako lijepo zapravo. Ima ovaj otvoren veliki ovaj čičik. Jako je lijepo, isto dugi rukava. Rukavi su mi dobri, što je jako čudno, jer imam jako dugačke ruke. Tam tam. Ove farmerke. Koje su mi velike, ali jako su cool, vidjet ću možda da ih odnesem kod krojača da mi ih suzi, gore su mi široke mnogo. Ali su jako zanimljive, skroz su iscepane, one su bile, ja mislim, 1000 dinara. Da, 1600 tako nešto. Ovo je bilo 1300. Lišana je, ne znam li vidite, ima ove na ramenice, one su đerčiće ovdje. I leđa su je gola i na leđima ima ovo čudo. Sad kad će ovo da... Kako će se ovo ponašati kad se bude pralo? I kad će ovi cirkoni, vrtno će ovo jako brzo sve potpadati i požutati. Ali za neku sliku nešto može da se iskoristi. Ona je bila 500 dinara. Ona mi je mnogo lepa. Kao rebrasti onaj materijal. Ali je obložena nečim, bukvalno je... Metalik. A nema rubove, što mi je jako gotivno. Ovo je bilo 1800. Ovo je obična saten, sad je skroz izgužvana, znači ona kao svilena košuljica, crop top. Mnogo mi se sviđa i to može od sve da mi ide. I posljednja stvar iz ovog je suknja. Ova isto kao metalik, šta god, kao tečni metal fora. Izgleda ovako, znači ovdje se vezuje. Ja imam identičnu ovakvu, to je od istog ovog materijala, isto iz Berške, haljinu. Znači najobičnije na bretele kratku haljinicu i ovo je sad bukvalno isti taj materijal, samo suknja. Prelazimo na čizme, poklon od Luxija i sad ćete da čujete najsmešniju priču na svijetu. Mi dolazimo. Prvo tražili smo tu radnju. O, ja ću se skuvati u ovom. Ovo je toliko toplo. Ja mogu prvo da se odlučim da li da uzmem skroz čupavi model. To su one moon čizme, sigurno znate. Ja sam najveća bila na Kopaoniku i vratila se i sad uzimam čizme za planinu i za sneg. Ne već, znosit ću ih u Tursku. Okej. Okay. Mislim da mi je mala majica, roknut ću se. Neudobno je jako. Dolazimo, ja prvo ne mogu da se odlučim da li uzmem skroz čupavi model ili pol čupavi model. I tela sam od fake krzane od pravog. I ne mogu da se odlučim da li uzmem crne ili bele. I prilazi čovjek i kaže, inače, kao na, ako uzimate dva artikla, pošto je mislio da oboje nešto kupujemo, na drugi, na onaj jeftini, imate 50%. I luksuz zonu. Ne mogu da čekam da se odluči, dajte nam obe. Tako sam ja uzela crne i bele čizme i na jednoj nozi ću nositi crne, na drugoj bele. Sad ću da vam ih pokažem. Samo vidite prvo ovo. Ova izgleda ovako, jako lepo stoji. Ovo mi je fenomenalno na ramenima. Leđa, nisam uspjela zakopčam ovo sama, ali u suštini ovako, ovdje treba se zakopča nešto. Ovo baš guši. I to bi trebalo da izgleda, ja ne znam, jer ovo nije lepo, da. Bravo, ona debilu. Evo ga, uspevam. To bi ovako nešto trebalo da izgleda. Cool je.
interesting majica. Malo mi je opet tu kod sisa kriminalna, ali dobro. Ok, idemo po čizme, samo skinem ovo. Samo da ne pokidam nešto pre nego što ga budemo bukla jednom kako treba. Mene je hvatala panika kad se zaglavim u majici. Ovo mi se izgleda brutalno. Ovo mi se baš sviđa, jako je cool. Ja sam mislila da će ona da ide uz ovo, ali iskreno nije mi to to. Na kameri možda čak izgleda okej, ali uživo ne. Mnogo je loše kada je slično, a različito. Ili da bude identično, ili da bude nešto skroz drugo. E sad ona se vezuje ovde. Cool je, ništa spec. Idem po čizme. Pogledajte vi mene. Bele, prelepe su. Ovo mi je možda najlepši model. I ja sam tako na jednoj nozi držala ove, na drugoj crne i nisam mogla se odlučiti. Mi Luksi ispizdao je bio pozvan, ne mogu što čekam, samo uzet ćemo ove. Tako da, sad ćete da vidite i drugu. Evo su crne. Tako da pišite mi koje su vam lepše, crne ili bele. Ja planiram da ih nosim jednu na jednoj, drugu na drugoj, ovako da idem se. Da kaže njihova cena ako piše. Oko 30.000, su samo sve. Evo ga. Našla sam račun. Bile su na nekom popustu 23.800. je jedan par i onda je bila neka fora, drugi dobijete za 50% i onda su druge bile 13, tako da je zajedno bilo 37.000. Koga zanima? Vi shvatate ovo savršenstvo. Čekajte. Evo ga, je li ih vidite? Tako da, to bi bilo sve. Isprobali smo većinu stvari. Idem sad ovo da slažem. To bi bilo sve. Nadam se da vam se svidio haul. I ja vas sad napuštam. Idem da editujem ovo. Ćao se.